Jedan od velikana iz generacije tabina zna tu njegovu poznatu rečenicu, kada je kazao, kada bih mogao birati između dva rekata namaza ili ulaska u džennet, ja bih, kaže, izabrao dva rekata namaza. Pitao ga, što tu? Kaže, zato što, kaže, u džennetu je moje zadovoljstvo, a u dva rekata namaza je zadovoljstvo moga gospodara. Kakav je to rezon, braćo i sestre? U tom potezu je zadovoljstvo moga gospodara. I znam si, ti živi život na poslu, kod kući, u mahali, gdje god da si. Nije ti baš drago, tvoje ja ti govori neću tu. Ali unutrašnji glas srca ti govori Allah to voli. I uradiš zato što Allah to voli. I u toj borbi neka će ti biti teško. A ako to bude konstantna borba, gospodar će te jednoga trenutka počastiti da ono tvoje ja koje se tome suprotstavlja više ne postoji. Nego da ti normalno bude da radiš kako Allah voli. Zato kad su pitali zašto Ibrahim a.s. dobio nadimak Halilu Rahman, Allahu prijatelj. Kaže, zato što nikada nije bio u situaciji da bira između nečega što je njegov čejf i Allahu zadovoljstvo, da nije izabrao Allahu zadovoljstvo. Vi znate da mi padamo na tom testu. Ja prvi padam, vi sebe preispitajte. Ali treba da se insan na tom putu bori. To smo od Muhammeda ibn Sirina naučili.